Ćao drugari, danas igramo Fortnite, a posle ćemo pogledati najnovije vesti sa e-sport scene. Ili možda nećemo, igramo VRC8. World Rally Championship 8, the official game. Zvanična igra World Rally Championship, takmičenja, rally simulacija, osmi nastavak. Kroz tih osam nastavaka ja mislim da se promenilo više od osam developera, izdavača i studija koji su radili na ovoj igri. Big Ben je najnovija izdavačka kuća koja je iza, koja ima prava za VRC, tako da njihovih prethodnih par igara im nisu bila nešto specijalne, ali od ove osmice očekujemo stvarno svašta. Hajde da vidimo kakav je VRC 8. Za sad izgleda poprilično lepo, meniji su lepo složeni. Tu je sve naravno, quick play, karijera, test area, trening, sezona, može da se igra cela. Jako lepo i jako retko vidimo split screen mod postoji zapravo u ovoj igri. Ali za ovaj video, da bi malo testirali igru, da vidimo kakva je, koliko je dobra grafika i kakva je kontrola, da li je igra simulacija ili arkada na koju stranu više vuče, igrat ćemo quick play i to prvo ćemo da odigramo sa ovim G29 Logitech volanom i sa opcijama podešenim skroz na stranu simulacije, da vidimo kako se igra tu ponaša, a kasnije ćemo da odigramo s istim kolima, s istim stazom, sa kontrolerom i sa fizikom stavljenom skroz na arkadnu stranu, da vidimo kolika je tu zapravo razlika. Ja nisam neki sad profesionalni vozač, ali dosta dugo igram i simulacije i vožnje ovako. Tako da vidjet ćemo, prvo biram stazu gde bi smo mogli da vozimo, ajde neka bude Italija. Nekih 5 km deluje ok. Da imamo sa što imamo od automobila ovde VRC. Ovo je lepa stvar u ovome naslovu, što je ovo jedina rally igra gde zapravo možete da vidite prave rally timove koji se takmiče u trenutno aktualnoj sezoni. Tu je Citroen, Ford, Hyundai i Toyota, nažalost nema Volkswagena. Dominirali su tamo godinama, pa zbog ovog skandala sa dizelom morali su da prestanu. Šteta što nema legendarnog pola u stvari. Ako odemo u bonus kategoriju, tu je Polo, onaj koji je dobijao nekoliko sezona za redom. Njegov vozač, Sebastian Ogrier, sada vozi za Citroen i pogodite ko pobeđuje ovih nekoliko poslednjih sezona. Uglavnom, čisto nostalgije radi, ali izabraćemo starog dobrog Pola. I sada ćemo da odvezemo ovu stazu u Italiji sa G29. Samo da se učita, igramo inače PC verziju, jer pretpostavljam da na PlayStation ova igra i dalje radi u 30 frame-ova sa nekim tehničkim problemima, kao što je od uvek bilo, tako da za simulaciju vožnje zaista je neophodan. Sad nije neophodan PC, neophodan je bilo koji sistem koji može da vam pogura igru u 60 frame-ova, recimo na Sony-u Gran Turismo Sport radi u 60, može se igrati sa volanom, nema problema. Uglavnom, da vidimo šta se dešava. Evo Polo, evo italijanske staze, grafika je sjajna. Ovo je skoro na nivou Dirta dvojke, odnosno Dirt Rally-a dvojke. Prosto ne mogu da verujem da su ovi ljudi uspeli da naprave ovakvu grafiku. Nego da vidimo mi ove kontrole, odnosno gameplay settings. E pa ovako, ABS se gasi, kontrola proklizavanja se gasi, starting asistencija nema. Transmisija, e sad, pošto nemamo onaj menjač, pored volana imam ove iza, to je Formula 1, ovo je Rally, to mi se uklapa, ostavit ću semi-automatic. Difficulty, easy, idemo na Authentic, Damage, Realistic, i to bi bilo to, ja mislim, od težine. Evo, sad smo znači podesili igru da bude 100% simulacija i imamo poprilično dobro volan ovde. Da vidimo kako ću da se snađem. Samo ne bude kamera.
Evo, može da... Evo, onda mogu da kažem da se volan sjajno ponaša ovde. Evo, imamo i nekog duha, možda sam tu nešto ranio. Da li je moguće? Ne samo sa realistic settingsima, odmah u provaliju. Nije lako, prilično je realistično. Auto jako je mnogo jak i beži. Gas treba da se dozira. Ali osjećaj volano je prilično dobro. Znači, ajde da ne kaže sam kao da su ove prethodne VRC igre bile budžet igre, ali u tim nekim ono, ne toliko velikim nastavima, podrška za volanike nije bila nešto sjajna, ali ovde, čini mi se, ovo je skoro kao dirt rally-u, dobar force feedback i dobar osjećaj u volanu. Samo nisam ja utreniran za ovo. Evo, ja bih rekao, možda za nijansu i teže od dirt rally-a, ali opet ovo je kad igram na volanu, nekako, kad napravim grešku, znam da sam ja kriv. Nije mi kriva igra. A kada ovaj na kontroleru se tako nešto desi, onda ste u fazonu loše kontrole, nešto ne valja. Mislim, ne znam, ovi ljudi igraju ove simulacije i na kontrolerima uspešno, svaka njima čast. Ali zaista za ozbiljnu simulaciju je neophodan i dobar volan. Mislim, ima ljudi, oni igraju na mišu na tastaturi, svakakvih ima. Kao što rekao, potrebno je dobro volan i evo ovde na ostvarujem baš neko sjajno vreme. Ali, sviđa mi se kako izgleda igra, sviđa mi se kako radi, sviđa mi se podrška za volan jako dobra. Pa eto, uspio sam i da poletim, vrlo realistično. Plaša me jedino ona realistična oštećenja koju smo uključili, jer to znači ako se negde zakucam, to je to. Treba definitivno slušati suvozača, ali nije ni greška naučiti stazu na pamet. Ja naravno ovo igram prvi put. Samo agresivno. Navikao sam dok igram igre da uvijek nešto pričam, ali evo ovde po prvi put moram da se skoncentrišem, nije lako. Da li, evo, preživjeli smo nekako. Pa ne znam onda koliko je to štećenje realno što smo podesili ako se... Ovo bi uvojeno. Nešto se desilo, kontroler se diskonektovao. Morat ćemo pravde. Toliko smo jako lupili da je volan rešio da prestane da radi. Okej. Ovaj volan ima dva moda, za PlayStation 4 i za PlayStation 3 i PC. Tako da sada sam ga resetovao. Ovo je sve live. Nema laži, nema prevare. Znači, od siline udarca volan je uspio da se diskonektuje. Evo, pokušat ćemo sada da se vratimo u trku. Strašno. Možda je to deo tih ove realističnih oštećenja. Uglavnom, nastavljamo dalje. Sada mi se čini da sam napravio poprilično veliku grešku, što nisam malo prožbao ovo pre snimanja. Ali ne veze, ovo će biti onako. 100% realistični utisci, kako jedan prosečan igrač, vozač, se snalazi u realnoj simulaciji na volanu sa velikim nivom težine, daleko od toga da ja ovo igram svaki dan i da sam zaista dobar u tome. Ali opet, deluje mi, kao što rekao, pošteno i deluje mi kao nešto što bi mogao da naučim kada bi igrao malo duže, jer realistično, zaista nekako ima logike to što se dešava, taj odziv volana, osjećaj terena, ima smisla. Kažem, kad napravim grešku, znam da sam ja kriv, a ne igra, tako da sviđa mi se te osjećaje.
vidjet ćemo kasnije kako će to na kontroleru da izgleda. Uporedit ćemo vremena, naravno. Verujem da ako neki profesionalni vozači gledaju ili ljudi koji će zaista ovo igrati ozbiljno, deluju smešno, ali kao što rekao, ovo je samo naučni test. Jer igra služe i za zabavu, ne samo za profesionalna takmičenja. I okej, da vidimo šta smo uradili ovdje. 5 minuta i 25 sekundi. Sada ćemo da se switchujemo na kontroler. I evo ga sada, kontroler. Da vidimo koja je razlika u odnosu na volan i na realnu fiziku. Naravno, ista staza, Sardinija, prva staza, legendarni Volkswagen Polo R za World Rally Championship, vozilo nekih 500 konja snage, toliko obično imaju u toj kategoriji. Sad ćemo da vidimo kakva je situacija sa kontrolerom, samo da promenimo i ona podešavanja. I evo nas opcijama, da vidimo, znači ABS je ugašen. Da, ovo su bila ova realna podešavanja od malo pre sa volana. Sada ćemo, znači, da upalimo sve moguće pomoći da bismo napravili od igre arkadu, koliko je to god moguće. Znači, ABS zapravo palimo, traction control sistem se pali, starting asistencija može i to, transmisija je semi-automatic, težina, easy, damage, visual only, i to bi bilo to. Kao što vidite, nema mnogo tu nekih različitih opcija. U nekim igrama mnogo više može da se uključi da se od igre napravi nešto pristupačnije početnicima, tipa ono automatska kočenja i ostale gluposti, kao recimo u, mislim, u Dirtu četvorci da to postoji. Ovde toga nema. Ovde je praktično ovaj slider ovde za težinu glavni odabir toga koliko će igra da bude sim, koliko neće, i parovi pomoći koji zaista nisu nešto preterane. Znači, ABS je u pitanju i samo kontrola proklizavanja, koja mislim da se ni ne koristi na reliju. Ali ajde da kažemo da smo podesili igru sada da bude maksimalno arkadna koliko to ova igra dozvoljava. I igramo na kontroleru, za razliku od pokušaja malo pre, ali zaista on je bio pokušaj, na volanu. Da vidimo kakva je razlika, da li će biti vreme drugačije. Sada krećem tačno na vreme. Jer ovaj sa volanom, čini mi se kad sam igrao da sam jumpovao start, što je moguće da se uvidi da se krene pre nego što dozvoljam, i onda dobijete bonus, odnosno, ne bonus, dobijete gratis 10 sekundi na vreme, kao penalty. E pa ovako, sa kontrolerom mogu da kažem da dosta ovo drugačije izgleda, potpuno kao neka druga igra. Evo, stavio sam i kameru s polja da bude maksimalno arkadno. Force feedback je izuzetno jak u ovom kontroleru, mislim, ja na njemu sam igrao i Forza Horizon i mnoge druge vožnje, nikad se nije kontroler ovoliko tresao. Lepo je videti ovaj da su autori ove igre napokon doterali taj VRC da to lepo radi, da ima finu podršku za volane, za kontrolere, da lepo ovako radi na PC-u. E sad, ne znam kakve su verzije ovaj na Xboxu i na Sony-u, da li su ih i tu doterali. Ups, šta bio? Izletao sam sa staze, eto, dešava se i na kontroleru. Neko, da, ne znam koliko su doterali verzije na konzolama, koje su bile katastrofalne prošle godine. Mada ni napisio nešto nije bilo sjajno. Ovo sada već deluje kao dosta kvalitetnija igra, baš onako lepo određeno. E sad, što se tiče ove kontrole na kontroleru, sa ovim navodno easy podešavanjima, da vam kažem, ljudi, da se ne zezamo ovde, ovo je i dalje simulacija. Znači, bez obzira što smo stavili easy i uključili pomoći, daleko je ovo od arkade. Zapravo, uopšte nije arkada. I dalje je poprilično teško, i dalje zahteva dosta koncentracije. Jedina razlika je što ja, evo, nemam osjećaj, taj koji imam na volanu, da zaista osjećam kad nešto pogrešim, da je zbog mene, ne zbog igre. I onako bolji feedback, osjećaj podloge i svega, doziranje gasa na papučicama. Dobro, može i ovde na analognom
da se dozira, ali nije mi to to, nekako čudno je. Podrška za kontroler je dobra, lepo ovo radi, ali osjećaj se drastično gubi kada se ne igra sa volanom. Jer mislim da najveća razlika upravo u steeringu, odnosno u skretanju. Jer na volanu to tako može lepo da se sa finesama kontroliše. Dok ovde analogna palica koja se stalno vraća u centar, pravite malo trzavije pokrete. To je vrlo komplikovano, ali evo, meni se čini, ide mi svakako bolje ovde zbog tih pomoći i zbog kontrolera, bolje pregledno sa ovom kamerom napolju. Ali čak i ukoliko mi ide bolje, mnogo mi je prijatnije i zabavnije bilo u prethodnom pokušaju kada sam ulazio sa volanom. A da li evo vidite sa strane da ja i dalje pravim loše vremena, čak i ako igram na easy i na kontroleru i ako ovo zapravo sad izgleda kao da mi ide dobro, vremena su mi i dalje loša. Nije ovo kada, nije blizu. Sudio bi se da kažem da je čak i teže od Dirt Rallya dvojke. Koji je definitivno fleksibilnija igra što se tiče nivoa težine. Ovde nema chilla, nema zezanja sa VRC-om 8, evo, uspio sam i da izletim još jednom. Da, svako ovo izletanje se kažnjava, dobijamo pojavu 9 sekundi na ukupno vreme, zato je i vreme prošlo pokušaj šta se ovde desilo. Ne mogu da verujem. Ovo je nešto dinamički bilo, prošli put kad sam vozio, ta olupina nije bila tu. Interesantno. To do sad nisam vidio u rally igrama. I evo ga, da vidimo kako je vreme bilo. 4 minuta i 20 sekundi, a vreme sa volanom je bilo 5 minuta i 25 sekundi. Znači, čitav minut razlike. Jeste ovo bilo dosta lepša vožnja, evo pustit ćemo i replay da pogledamo kako je to izgledalo. Dosta lepša vožnja, dosta prijatnije na oko, ali osjećaj nije bio tu. I daleko od toga da sam imao osjećaj da mi igra pomaže mnogo. Znači, definitivno VRC osmica, igra za ljubitelje simulacija, ljudi koji vole arkade, jednostavno šta vam kažem, ono, igrajte Need for Speed, igrajte Forza Horizon, nešto drugo, ovo je igra samo za ljude sa debelim živcima. Sviđa mi se da napokon evo igra koja ima VRC licencu ima neki kvalitet. Ovo je zaista velik step up u odnosu na prošlogodišnji VRC i mislim da je dostojna konkurencija Dirt Rally dvojci. Ja sam igrao tek sada prvi put probao, ali dok ovaj video se nađe na YouTube u trenutku kada ga vi gledate, verovatno je već objavljen moj kompletan tekstualni opis na Nemo Galaxy sajtu, tako da ako vas interesuje VRC 8, skoknite Nemo Galaxy sajt, pročitajte moj opis gde ću detaljno analizirati igru, sve njene modove i opcije, mogućnosti, vozit ću karijeru i ono, analizirat ću sve živo što je igra nudi, daću i ocenu na kraju. Tako da za tekstualne opise detaljne posetite Nemo Galaxy sajt, a za ovakav klip i mnogo drugih sličnih sadržaja nastavite da pratite Nemo Galaxy YouTube, a mi se vidimo nekom drugom prilikom. Pozdrav!